tačno u podne, uz muziku Štrausove operete Slepi miš, u Pirotu su kadril plesala 543 maturanta. Poslednje dane srednjoškolskog obrazovanja pamtiće i po ovoj manifestaciji, a četvorogodišnje školovanje, kažu, pre svega po druženju. Po mnogim lepim časovima, po vannastavnim aktivnostima i sportskim aktivnostima koji smo imali s našom školom. I naravno ostaje jedna veoma lepa uspomena za do kraja života. Putovanja, učestvovanje na takmičenjima, put u Plovdivu, Bugarskoj, republička takmičenja i tako. Je li bilo teško? Ne. Onim ako redovno uče, ništa nije teško. Pamtit ću po svom druženju koje smo imali svih 4 godina, ekskurzijama, profesorima koji su stvarno ostavili veliki utisak na nas i ne samo kao đake, nego i kao ljude u krajnjem slučaju. Po svemu novom što smo naučili u životu, ne samo o naukama koje smo učili u gimnaziji, po takmičenjima, svim manifestacijama. U globalu pamtit ću sve po dobro, jer generalno gledano ništa loše ne mogu da kažem, jer to je sve bilo, odnosno to će sve ostati u našim sećanjima zauvek, ja mislim, jer to je najlepša doba, kako kaže samo ona, kaže, od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. I maturantima ove generacije pre početka plesa obratio se gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Želim da vam čestitam završetak jednog dela školovanja. Vidjet ćete to kad malo ostanite da je ipak bio najlepši period godine, odnosno života. Želim da vam poželim mnogo uspeha u daljem školovanju, mnogo lepih trenutaka, da se zabavljate i da se svuda ponosite što dolazite iz Pirota. Kad završite fakultete, čeka vas ponovo vaš grad da ga zajedno razvijamo. U Srbiji je maturantski ples održan na više od 50 lokacija uz pokroviteljstvo gradskih i opštinskih uprava. Iako je kraj srednje škole blizu, maturanti vredno rade, spremaju maturski, ali i prijemni ispit za nastavak školovanja.